su sono un show. Ecco. Jel znate koje je poreklo to imena, tog imena? Pa ja sam Mađar, a Rac na mađarskom znači Srbin. Pištov. Rac znači Srbin, da. Kao iz Raške. Da. To znači. Znači Steva Rac. Jel, koja je bila pesma koju ste svirali? Neka tam, dobro. A šta vi mislite o ovim sad što se dešava protestima? Pa ne znam šta da kažem. Vi svirate, pa svirate. Pa, veselim narod, šta više da kažem. To je jako važno. Teškim trenucima čovjek malo razveseli, tako da... Šta drugo može kazati? Politiku se ne mešam. To mi je jedino prihod, od toga živim. Tako da, kome se dopadne muzika... A jeste ceo dan ovde? Mislim, celo veče. I kako vidite situaciju? Kako vidite situaciju? Da. I Milošića govore da će da padne, nije verao pao. Završio kagu, zato sam ja. I ovo me kažem, pašće. Kad?
Uskoro. Pa jako brzo. Ja se bojim da sada nemam mikrofon jer sam više ono... Daži, možeš sljedeći. I zato se bojim da neće da bude dobar zvuk pa govorite zanimljive stvari, pa zato... Daži. Ja živim ovde blizu, možemo da se dogovorimo, da se nađemo na isto mesto ja i da napravimo priču. Ja hoće i društvo da se snima? Može? Pa dobro, onda da donesem neki mikrofon i onda možemo da... Mi smo uvijek tu blizu zajedno. Da. Evo, dobro. I šta mislite sad, ovako okruženi sa policijom, kako će sada da se razvije situacija? Pa kako je Vučić nacista na red. Gde si popila sav taj suzavac? Popila sam tamo kod pošte. A šta se dešava tamo? Tamo kreće haos sad. Mislim... Jedva sam pobegla. Mislim, baš je bilo mirno do poslednjeg trenutka, bukvalno kad sam otišla. Mislim da su ih tamo opkolili, baš da je haos. Pa siguran sam... Ne znam kako sve to da rade, ali tako mi je izgledalo. Pa svuda je haos. Sve čekaj da se navestim ka. Aha, super. Stikaš ili snimaš? Pa snimam i onda mogu da vadim sliku. Evo, imaš je. Sad, ovo je bilo lepo kada si imao to ime. Taj krov, pa bit ćemo u kontaktu. Čujemo se! Hvala! Ćao! Thank you.
Delica. Dobro, dobro, evo.